Postoje dve opcije. Postoji ti opcija da se snađeš i postoji ti opcija da ne postoji više to. Ja sam kao CTO public kompanije ušao underqualified. Znaš, nikad nisam bio pre toga CTO public kompanije. Da ja mogu da znam sve stvari koje mogu da ti se desi. Nisam imao nikoga da pitam. Da li ti misliš sad CTO Nordeus? Kad su oni krenuli da dobijaju 2-3 miliona, 4-5. Da je on znao kako to da handluje toliki broj korisnika? Pa naravno da nije, nego je naučio uspuno. I toliko je dobro naučio i toliko je na samom svom primjeru iskusio sve to, da je za sebe dobio neverovatno iskustvo. I mislim da takve kompanije kao što su Nordeus, kao što je Tenderly, Fishing Booker, takva kompanija treba da bude sve više i više. Mislim da država treba da se bavi nekim podsticajima za takve kompanije.